školi formiran još jedan hor, Bambi. Snimili smo deo probe uvežbavanja njihovog repertoara. Premda, neko je bio bolestan, neko je zaboravio da dođe na probu. Ipak prvo su uvežbavali pesme na svoj način, pa su onda počeli da pomažu jedni drugima i na kraju shvatili da to nije dobro, pa su gledali i slušali profesorku Teodoru. Dečaci su sve to više nemo posmatrali, da bi na kraju razumeli da su devojčice previše aktivne i dominantne, ali sve njih zajedno voli jedino njihova Teodora. Eto tako nam izgledala vežba hora Bambi. Od novembra 2012. vodi hor sa prvim nastupom krajem decembra prošle godine, profesorka Teodora Schmidt. Uglavnom su oni učenici ove škole, pripremnih razreda, prvi pripremni, ima i drugih i ima i zabavišta neki. Posećenost je uglavnom dobra, ali moramo još da poradimo da još više privučemo ove mališane da dolaze redovno na časove, to jest ovi nisu baš časovi, nego su više druženja naša, to jest pevačke radionice. Mi pevamo i uživamo, je li tako? Da. Milić Maša iz prvoga dva sečenjištvan škole najviše voli violinu, ali od najviše još više voli da peva. Onako malo peva nekad. Kod kuće? I što ti kažu roditelji? Tako. Zbog toga se i odlučili da me upišu. Zato što jako volim da pevam. Mirna Šešum iz prvoga B osnovne škole Đuro Salaje pored violine voli i harfu. Da li možda voliš neki posebno instrument? Da, ti se... da, violinu i harfu. Harfu? Violinu i harfu. Molim te, a zašto harfu? Nisam to čuo. Pa zato što je fina, volim njenu muziku i uvek sam slušala harfu. Mirna, ti voliš da pevaš u horu Bambi? Da, volim, zato što je jako zabavno i zato što volim da pevam. Petar Vukov, učeni prvoga razreda škole Jovan Mikić, voli da ide na hor, ali ume i da sluša muziku na kompjuteru. Voliš da ideš na ovaj hor? Volim. A zašto? Zato što je zabavno i puno pevamo i radimo neke tako posebne stvari. Volim gitaru i bubnjeve. Bubnjeve? Da. No, zašto bubnjeve, Petra? Da. Tako glasni su, a ja volim glasnu muziku. Crtam, a ponekad i onako gledam više kompjuter ili TV. Znaš na kompjuterima da radiš? Znam. Pa šta znaš? Sve. Iz vrtića Sanda Marjanović horu se pridružila i Sara Uršao. Iz prvog pripremnog. Sara voli gitaru i trubu. A zašto ideš na hor Bambi? Pa zato što mi se sviđa kako pevamo te vesele i lepe pesmice. I tamo smo sa jako dobrom učiteljicom i ona nas uči jako puno stvari lepih. Da li ti pevaš kod kuće? Da. Znači kod kuće vežbaš? Pa šta kažu mama i tata? Pa oni se ne ljute, oni se ponose na mene zato što znam tako uvek da lepo pevam i sve.